Radionica u Muzeju Vojvodine inspirisana je istoimenom izložbom autora Hadži Zorana Lazina. Deca su se upoznala sa životom kralja Petra I. Karađorđevića. U kreativnom delu radionice naslikan je kraljev portret. Mi se trudimo da svake nedelje bude neka druga tema. Kada imamo gostujuće izložbe, onda se posvetimo tim izložbama, a inače smo inspirisani predmetima na našoj stalnoj postavci. I spremni su jako zato što im prilagođeno je njihovom uzrastu i uvek se izvuče nešto što bi moglo da bude za njih jako primamljivo i atraktivno. Tako da imamo decu koja su nam redovna na svim radionicama, ali vidimo da dolaze i novi klinci, što nam je i cilj i zbog toga smo jako ponosni. Cilj je edukacija dece na osnovu muzejskih predmeta. Pre kreativnog dela dece je ispričano sve o značaju ličnosti kralja Petra, a zatim su rađeni portreti po ugledu na ono što se moglo videti na izložbi. Danas smo radili izložbu kralja Petra I. i onda posle smo pričali s nam o kralju Petru i onda sad smo dobili zadatak da nacrtamo kralja Petra. Tata mi je rekao samo da je vodio vojsku preko Albanije. Crtali smo njegov orden. Da je on prevodio u neku drugu zemlju svoju vojsku i onda je tamo započeo neki rat. Ovo mu je otac, ovo Petar. Muzej Vojvodine svake nedelje pre podne od 11 sati organizuje radionice za decu o različitim temama. Osnovna ideja je učenje kroz interakciju.